Šta pevaš pred krštenjem, ima neka pesma? O Bogu. O, stvarno? A, to je crkveni hor. Pa da. Otkud to? Pa idem u crkvu i onda sam našao taj hor. Ajde, znaš nešto, neka pesma nešto iz crkve što ide? Zove se ta pesma Evo Gospoda. Evo Gospoda. Ajde, ti kreneš i ja ponavljam za tobom. Ajde. Evo Gospoda, s vojskama ide, S vojskama ide. Sam dobro rekao. Nemoj da mi se smiješ pred ljudima, jesam dobro rekao. Dušmani naši, nek se Srpskama ide. Dušmani naši, nek se postide. Aha, ajde iz početka. Znači to kažem, dušmani naši nek se Da, postide. kad čuješ da ja kažem dušmani naši, nek se postide ti onda. Ja opet kažem dušmani naši nek se postide. Da. Može, ajde. Ne opet, nego za mnom. A, za tobom, okej. Evo Gospoda, s vojskama ide, dušmani naši, nek se postide. Nek se postide, nek se pokaju, gle vojske s neba kako blistaju, kako se ore, sležu pred njima visoke gore. Gore. Visoke gore. Ma sabijam. A realno bi bio dobar u horu, jel da? Hvala ti. Možeš sad da me pitaš pitanje, sad mi je lakše život. Da li možda devojka? Ti si iz Čačka, jel? Menjaj.